Mislim da je vamo već i pisana krivica. Možda i 10 krivica. To nema problema nikad. Nema, pa nema nikakve problema. Ako treba i 50. Ne, želim da napustim. Želim da popijem kafu, želim da... Hoćete da vidite? Evo, izvolite. Hoćete mi dati, molim vas, svoju legitimaciju? Ne želite da odbijete? Okej. Nikakav problem. Gospodine, vi kršite Ustav i zakon. Sve uredbe, pa naravno da će. Pa ja sam vam rekao kome odgovaram i ostalo. Ovo mi nije prvi put da se radi. Vi ako imate nekih problema, javite se. Niti ja imam problema. Hoćete mi uslužiti kafu ili piće ili? Ne uslužite me, mislim, jel hoćete ili ne? Znate kako vi situaciju ne dovodite? Oprostite, gospođo, ja nikoga ne dovodim. Nikoga ja, niti radim neko krivično delo, niti bilo šta drugo. Da li mi možemo posle 5 godina da krenemo da radimo iole svoj posao od kojih živi 18 možete, ali sprečavanje bezakonja radi čuvanja Ustava i poretka, ja moram da štitim Ustav. Pa jel mi treba da stavimo ključ u bravu posle svih ovih godina i da ne Vi od mene tražite sertifikat, hoćete da vam pokažem sertifikat? Koga da ja slušam u ovom? Evo sad ću vam pokazati, imate čitač? Razumete? Ja imam čitač. Evo, donesite. Neću da očitavam nikog više. Pa što hoćete da kažete, da moram s maskom da uđem? Zatvarat ćemo vrata u 8 sati. Hoćete da kažem s moram maskom da uđem? Ljudi neće primati svoje plate. Evo imate QR kod. Ometanje službenog lišta u radu, ovaj će objekat biti zatvoren, znači ne možete popiti kafu ovde. Okej, vi samo, okej, objekat se zatvara. Evo imate moj QR kod. Ajde, molim vas, napustite objekat, možda imate virus, tu ćete nam... Evo imam QR kod, hoćete da skenirate? Evo, izvolite, skenirajte. Ja sve vas razumem, gospodine. Ja radim po Ustavu i po zakonu. Ako radim bilo šta loše, gospodine. Ja tebe molim pa čovjek. Čekaj, ili mi izbacujete napolje? Ja imam pravo... Uzeti, molim vas, od njega samo podatke. Jer vi shvatate šta radite. Radite zločin protiv čovečnosti, se zove. Kršite teške kazne krivičnog zakona. Po Ustavu, gospodine, samo da vam ja ujasnim. 128, 135, 133, 359, 387. Teški oblici diskriminacije. Evo izvolite. Slobodno skenirajte. I slobodno pročitajte. Evo, piše. Će da vidite. Šta smo? Pa hoće da me izbace napolje, a ja hoću da popijem kafu. Kažu da nema masku, da nema... Ja vas samo molim da radite po Ustavu i po zakonu, razumete šta? U suštini imate vaš ovlaštenje, dakle vaš stručni prijel, tako? Jeste, mi ćemo napisati... Policija ne može da me izbaci napolje. Što se toga tiče, to je to. Ali ne možete se zadržati ovde. Mogu, kako ne mogu da zadržim? Hoću da popijem kafu. Ne možete, vi odradite svoj deo posla. Gospođo, vi radite teške oblike diskriminacije, nemojte da terate kolege, oprostite, jer znate šta radite na njemu? Radite prinudu sad nad njim. Nećete, ja? Radite prinudu nad njim. Sad sam zvao Uradio je čovjek. Zvao sam tužioca bukvalno zbog ovoga, rekao je da se sve što se može raditi čovjek napiše prekršajna prijava zbog nepostupanja po ono, da se mi previše namešamo. A sindikat zaposlenih iz policije će vama pisati krivične prijave. Možete zagledati zatvor, službeno lice do 5 godina zatvora. Do 5 godina zatvora. Znate zašto radimo? Da se štiti vi. Ja ću vam ostaviti broj telefona za ovo što vam je gospođa uradila. Sindikat će uraditi sve, odnosno bit će pisana krivična prijava, gospođa nije ni svesna i zatvaranje lokala i sve ostalo, to je neustavno. Ne može da vam zabrani vaš rad, vi imate, dokle vam piše rešenje. Epidemioloških mera nema. Vi razumemo sud, čujete na svoje. Ostavit ću vam... Vi razumete, sem da razumete nas. Dobro, samo polako. Koga ja sada zovem? Koju ja sad instituciju zovem? Ja ću vam ostaviti... Ma vi ste meni sve ostavili, ostavila mi ona, ja neću da mi niko ništa... Ja vas samo molim... Vozi zovje. Gospođo, ja vas samo molim... Ja sam službena lica i teren mi zovje. Majka moja. Uzite, moram se...
uzmite podatke, molim vas. Nemojte si skirati, to radi bi se vi zaštitili. Molim vas, uzmite podatke. Zašto snimate? Znate da ne smete snimati? Mogu, gospodine, ja mogu da snimam. Ovlašteno slobodno lice. Da, mogu. Onaj komisija vrće zakon o policiji imam pravo da snimam. Neće vam biti lica. Ne, ja samo molim da uzmete od gospođe podatke da mogu da podnesem krivičnu prijavu protiv njih. Ja samo molim, uzmite podatke, izbacuje napolje. Ako, ljudi... Izbacujete ljude napolje sa vakcinama. Molim vas, samo uzmite podatke. Ovoj gospođi što je izvršila prinudu i prisilu i diskriminaciju tera nas napolje. Ona zatvora lokal. Zatvora lokal, izbacila me, sad je rekla. Ljudi. Lokal je zatvoren. Ja vas molim samo da uzmete. Vidite, ja ću ne, ja vam kažem, ja ću obići sve lokale. Ne, ste samo uzeli njihove podatke. Pa nije dosta bilo, ljudi. Jel idem s vama ili... Vidite, ja ovo sve što radim, ja ljudi ne radim bez razloga iza sindikata ovog bezbednosti. Ovo se radi da bi se i vi zaštitili svi ostali. Mene baš briga za gospodu iz sanitarne, komunalne, pišem se, vi ne možete da im pišete. Razumem, vidite, ja ću ljudi otići da odradim sve što treba. Tero svoje na neki lijep način, razumeš, dovodiš najbolje podatke. Okej, ja vam neću da voditi, ali samo uzmite ovdje. Sindikati, jel? Šta? Ja jesam u sindikatu, ja sam završio školu. Kada mi kažu da dođem da radim bilo gde drugdje, ja dođem radim bilo gde drugdje. Sad sam rekao, ja ne odgovaram šefu somborske policije, ne odgovaram tužilaštvu, ne odgovaram, dao sam vam dokumente. Niko neće da pogleda dokumente. Ako ja radim nešto van ustava ljudi, molim vas, privedite me pa ćemo to da rešimo. Beograd će odmah da nazove ko treba da nazove i gotovo. Tužilac je obavešten. Tužilac je obavešten. Ja sam vas molio, od ove gospođe molim vas da uzmete, samo da je legitimišete, da uzmete podatke. Ja vam kažem da ne biste vi dolazili ljudi. Sindikat će vam pisati krivične prijave i vama. Molim vas. Po zakonu o policiji ima pravo snimati. Ja koliko znam, snimanje ovlaštenih službenih lica je krivično delo. Može. Po članu, sad neću da te lažem. Ja neću vama da pravim, vi samo istrpite to što treba da se trpi, ja ću izgurati za sve nas što treba da se odradi. Svi teraju svoje. Pa znam, mogu oni da teraju, vi ćutite i radite što treba, evo ti. Kompletno napisano da izaberemo snimanje policije. Piše to... Sam što treba da pročitaš, hoćeš u slike ili bilo što drugo. To što oni hoće da zatvore ili nešto. Ja samo molim da uzmete od te gospođe. To što su oni vakcinisani, ne vakcinisani ili bilo što drugo. Samo nek ona piše, nije mi prvi put da ja idem kod sudije i ostalo. Vidite će to da bi to neka... Ma nema, dođe kod sudija, sudija odbaci, sudija radi van, evo pisano je, Sofiji Brankov radila je van ustava pisano, već piše, znam da ja Zagorka Dolec ništa neću raditi, ali to nema veze. Samo se skuplja informacija. Oni u suštini i njih isto neko... Ma neki gazi, ma mene baš briga, on nikad dođe suđenje, oni neće reći ja sam to zato što mi šef rekao. Ne, nego ti druže moraš da radiš ili drugarice morate da radite po ustavu i po zakonu. Oni zakletvo nisu dali i vojnu i javnu. Policijska zakletva te ne obavezuje da braniš unutrašnji integritet, suverenitet, teritorijalni integritet. Imao sam sad akciju u Slonu. Kolege policajci su sve odradili kako treba. Koji je zakonno da možda se snima policija? 221 zakona o policiji. Dobro. Odradio sam, pisali su mi prekršajni nalog, dosta su bezobrazni bili, pišemo jednom i drugom krivično. Ko ti pisao prekršajni nalog? Čekaj, sad sam zapisao sam joj ime i prezime. Je li redovna policija ili komunalna? Nije mi redovna policija, je sve uradila kako treba. Dobro. Tu su pored mene, Gordana Bošković. Gordana Bošković, odlično Nego mi trebalo sve ono što kažem ti čačkaš mečku i ti svi ne treba da ideš jedan, treba mi snimak. Imaš snimak? Dobro, šalji mi taj snimak pa ću... Dobro, tako da znaš samo da sam tu sa njima. Okej, ajde, pozdravi čao. kolege tamo. Evo, pozdravlja, slaži, pozdrav, čao. Ajde, čao. Ja neću vas da dovodim, šta?
Vi ste